Zelene pijace su najšarenije i sa najbogatijom ponudom voća i povrća na kraju leta i početkom jeseni, a u ovom periodu domaćice imaju najviše posla oko spremanja zimnice. Često se ipak postavlja pitanje isplativosti i preračunava se šta i koliko praviti ili možda kupiti gotovu zimnicu. Spremam, ali i kupujem. A šta najviše spremati? Šta se isplati? Pa i ajvar i to što vole moj. Ajvar najviše. Lepše domaće. Ali jače živim u dvočlanom domaćinstvu, tako da mi nije ni potrebno. Kući se sve sprema, prerađuje se i tako, posle znamo šta je urađeno. Ne može se uporediti ono u prodavnici kao kad domaćica spremi po svom ukusu, da li voli ljuto, manje ljuto i tako. Pijačni dan je idealan za kupovinu jer je veliki izbor, ali proizvođači nisu zadovoljni prodajom. Samo odnosno na prošlo godinu ogromna razlika u potražnji. Samo odnosno bilo čega da kažete nema. Puno velika razlika u kupovini. Puno manje se kupuje. Rod je dobar, zadovoljni smo s obzirom kakva je bila suša, nije loša. Cena je kao i svake godine. Ono, poklapa se nešto sa prošlogodišnjom cenom, teško se proda, a papriku imamo crvenu, baburu, paradajz papriku, somborku, ljutu. Sve vrste, zelenu, šilju, za turšiju i tako. Cene? Crvena paprika se kreće 80, paradajz paprika somborka 80, šilja babura 70. Prodavci su raspoloženi i da podele recepte jer domaći ajvar svi vole. Da bude dobra paprika, da se dobro ispeče i onda se učisti i ostavi se da se ucedi, onda se samelje. I ne treba puno ulje, vidim da ljudi stavljaju i dosta ulje, sasvim malo ulje i on normalno se prže. Sad ne mogu da vam kažem koliko, gleda se mislim da se zgusne, da dobije boju lepu i miris, po mirisu se osjeća i onda se tegle napune do kraja i zatvore i onda se stavi jedno 10 minuta u rerni da povuče vakuum i možda stoji 5 godina. Naša sagovornica stavlja soli po ukusu i naglašava da je za zimnicu i ajvar uvek najbolje kupiti onu prvu, kvalitetniju papriku koje sad ima najviše.